Da, nije kriv. Ti je skriva. Šta si rekao? Ko je rekao? U kratkom neki. Ijo. Šta? To pravilo, nikad. Neću me nikada da vozi. Pazi, leđa. A boli me briga, nek ne ubije. Ne govorim tebi, boli. Šta si ti to meni rekao? Šta si ti meni rekao? Ona je sa kosom, šarenom, ko Sergej Pajić. E, ako me nok mrtav, da nije ti. Si mrtav, jao. Pa kad ova ima shotgun. Sram te bilo, pa imaš ono piu. Ej, mi smo mrtvi, da nije kriv. Ajoj. Jesi ti to meni rekao? Ne, šuti. E, kak sam sretna da ste ubili Dani i neš kako ja sam javno sve. Skinuo sam mu sve. E pa, ja te ko pito. Nemate pojma koliko sam sretna kad je Dani umro. Nemojte umreti. E, ja sam mi sad želo što si ti ostala sama, što će te sad ubiti fino. Šta si rekao? Nemoj da, fuck, e sad imaš njima da me ube, neću ih pucat. Sad smo pokockali cijeli game. Dani je kriv. Ti je skriva. Šta si rekao? Ko je rekao? Ko je to rekao? Ko je kriv? Ko je kriv? Ja. Nisi ti nego Dani. Ko će birat? Ja. Idemo u leđu. Ne moraš ni pitat. E Dani, sad bi ti nešto rekao da nema djet, da ne, nije ovo tu dečko s nama. Sviši se ovaj djeto. Gde, začepuši. Aj, imate liste skinove, pardon. Možda da čitaš ime. Daj šuti, ne mogu da pročitam. Zato što ne rade joj oči. Uzo mi čep. Sram ga bilo. Mene sram bilo. Nije rekao sam sram ga bilo, šta zdereš odmah. Naka ću te šuti! Paz, leđa. A boli me briga, nek ne ubije. Ne govorim tebi, boli. Šta si ti to meni rekao? Šta si ti meni rekao? I ja sa ovim fake Danijem više ne idem nikam. Ja sam od sad. Daj šuti. Ja sam od sad u timu sa šeficom. I original Danija. Neću, ti si zemi ovog fake Danija i ja. Daj šuti, nek radi mi fore. Pretvaraš se u pravog Danija. Tako je. E, čekaj, ja sam prvi rekao piu, tako da to moja fora. Ja vozim. Molim te daj da vozi jer neće popustiti. Već sam njezine trikove sve naučio u kratkom metu. Ijo. Šta? To pravilo, nikad nemoj da... Ja jedino preživio, nemoj te. Neću me nikada da vozi. Danije kriv. Danije kriv. Danije kriv. Da. Meni dalje nije jasno šta je uradio. I kako? Jel ti sumnjaš u mene? Ne, čak mi je fascinantno. Danije kriv. E, ako me nok mrču... Danije kriv. Aj, eto. E, kako mi je drago da je umro. E, ne idemo tu gdje Dani, reko idemo tu. A ja baš si nati idem tamo gdje Dani. E, boli mene briga, idem tu. A onda odi. Nokam drugi, nokam treći. Jel te ko pitao? Tačno sam znao da će to reći, znači samo sam čekao. Da, ja isto, jel da. E, jedno mi me neko pukne, mrtva sam. Jesam pitao. E, no kad ću te ušuti, ne mi koristit moje fora. E, ne mogu, 4-2-0. Dani je kriv. A kak je on kriv? Ja sam ti uvijek kriv, navikao sam se. Trađi. Ova puca, ne znam da pođe. Ja. Dani. Inači ima mainbot, znaš. Vidim. Drveće me nervira. Moram ja njega nekak prijavit. Možeš. Upravi za vodovod. On ništa je rekao da moram ić. Šta da dišem za tebe? Možeš. Ne, hvala. Pa šta ćeš još snimat? Kada Fortnite rade? Onda će i on propast. Pa da, vjerovat. A on neko me ruši, daj, pucam. E, ja sam se zbildala, sad mi niko ništa vre, moram biti na TikTok. Mi ćemo vinat svakako, tako. Može, opušteno. Ajde, ima Instagram da pomogu, je više od mene. Niko nije pitao. E, kad smo dobili Viktori. E, bravo, to zbog mene. Kako je? E, si promijenila account, jer si zvala ona Baba Vanga, pa kao... Zoveš više, ja se ne zoveš tako. O, da, hakira više, ne. Hakira. Šudaniš. Dobro, neće ništa reći. Laže. Pa zašto ti više nemaš ta akaunta? Pa kako vam? Da, Dani. Matija, jebu oni nas ko male majmune. Kako, ali ja? Da. Jeste. Jao. Ne, u redu. Dobro je. Ste na kojem mjestu sad? Kako sam ja ušao? Kako si ušao? Ne znam. Šta radiš? S naše desne strane imamo likove. Što ste srušili drvo? Ne, samo se srušili.
Nema me plašit, osjećam se kao da ima duhove. E, moram ja iti ispred, malo me strah, Dani. Ja ću ići šut. E, hvala. Znam da to ima copyright. Aha, ti snimaš. A nema veze, buš stavil bip. Šta bip da ide svoje vrijeme dok ide video? Samo da se okrenem. Nemoj, kod autobus okrećeš, a ne auto. Da, nije kriv. Gdje si bogata, šine. O, šta? Evo, došao mi je nekog gift. Sad kada metnem. Znači, budete li mi to plesali dok snimam, ubit ću vas. Mogu sad. A ovo, Dani? Ne. Dani, isključi sound effects. E, to je to, neće. Znači, moramo pojedati do mile volje. Onaj, tamo onaj kid, onaj sa kosom, šavenom, ko Sergej Pajić. Aj, jedno Sergej. Ubi. Pa uhito, Sergej. Skoro smo vinali, pa vidi. A šta mi dobijemo ako vinamo? Ne dobijem ništa. Pa ne znam. Sad smo mi prvi i sad će svi na nas. On su pobijedili. Dobar dan. Dobro već. Dobro jutro. Doviđenja. Mogu ja biram? Joj, sad kad izaberem. Gdje ide? Ja. Samo je patuljak. E, imam svijeću ovdje, šta će mi svijeća? Svijeća? Ne, to je lampa, čekaj, moram čekaj. A ne, mislim na ovaj bounty. Pa ja to i znam, da. Hoćeš knjigu? Evo to je taj knjiga. Neću, dosta mi je škole. Dam vama da ih ubijete, da mene ne ubiju. Ubit će on nas. Neće, niste token ubare. Hiii! Gdje si još? Sram te bio. No drago. I na kraju ubio. Ako umremo, vi ste krivi. Da. E, imam bombice, jel? Well. Daj da pravam kaj to djelo. Ajmo na prvi. Daj mene neko puca. E, ako ubijemo Mandalorijana, dobijemo 79.000 poena. E, Dani, daj što ću dole. Evo ga, našao sam ga. Tamo neko. To je Mando. To je on. Ne, nok, ljudi, low je. Molim vas ubijte ga. Evo. E, Dani, daj odi rađati. Znate koliko je low. To je to. I šta sad, jesmo sad vinali ili? Pa dobro, to je zbog mene. Da nije bilo mog Rocket Launchera umrlo. Dobili smo. Yes, dobar je po me. Ovo je moja kuća, na nju ne smijete, jel ću onda ja vama doći i onda ću vam bacit WC papir i onda ću vam zabit ovaj tu nožu uho i onda vam ne bi bilo do... E, kaj to ljubi često? Elik je pa, i jesam ti rekao, sad će da me ubije. I sad će da me ubije, logično da će me ubije mrš Dani. Opet sam nakrivo. Jes, ti si kreniš i mogu brži, jer ovi spremaju, a Dani ne zna da igra. Hvala. Dani je kriv, bit ću sretna ako ubio Danija prvog. Baš ti hvala. Ništa je drugi put. Si mrtav, jao. Kad ova ima shotgun. Sram te bilo, pa imaš ono piu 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 piu. Ej, mi smo mrtvi, Dan je kriv. Ma, stižem lagano, preko 7 mora, 7 planina je brda. Ej, jao, Dani, specijalac me marno upao kad... Svidio. To je taktički, to je taktički odrađeno ba. To sam ja smislio, da. Likoć. Ok. Oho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 h
Sad ćemo još jednom, ajde. Vid. Ma ne, ja s healam idem na njega, ba ja ne mogu njeg čekat da on... Pikaj ga s 200 metara sam. Trolam od njega, ajde ga pikeksat. Pikeks. Da, igram u svojim od dvojke, ba biš. Prvo no scope, onda pikeks. Oho. Jaaa. Ubi ga, ubi ga, nema ubića nas, ubića nas. Ja sam dead, ja sam dead. Ne! Evo je, specijalac. Gdje smo dobro vinali. Joj, sam vinu, Arane, ovo je Arane team izbila tu. Vidla sam. O, sam bulio zadnjeg lika, znači no scope-o sam ga snajperom. Bukvalno, ja smo ga ubili, znači... No scope-o sam ga pikeksom, Arane, moj. Bili ste drugi, nemoj lagat cijelo vrijeme, sam to gledam. Ja sam ga pikeksom snajperom. Ja, Arane, ti nješ... Nemoj da lažeš, bili ste drugi, nemoj... Na njemu 10 killova sve samo pikeksom jer nije ubio snajperom, ba. Da. Onaj majmun spao, umro od full damage-a, Dani ja isprejio mene no scope-u. Ja ga pikeksom budao.